I ove godine Branetinci su ostali verni tradiciji, pa su litije proslavljene pored zapisa. Okupio se veliki broj vernika, a pored meštana molitvenom obredu prisustvovali su i gosti iz okolnih mesta. Ovogodišnji domaćin preslave, Dragan Vuksanović, kaže da su pripreme i organizacija preslave protekli u najboljem redu. Uspeli smo lako, ima ovdje kod nas dosta mladih ljudi, dečaka, vredni, sposobni. Svi se družimo, zajedno smo, nisam baš eto sam, svi smo zajedno pomalo. Sve smo mi to, nas 7, 8, 10, nebitno 15, organizovali. Za dan smo to sve kockali, nije to baš problem neki. Dragana će u ulozi domaćina sljedeće godine zameniti njegov sinovac Darko, 28-godišnjak, otac dvoje dece koji je odlučio da ostane na dedovini. Evo kao i što vidite sad, okupili smo se u dosta lepom broju i ima dosta mladih ovdje što kaže i tako da imamo neko obeležje pošto nemamo ni crkvu u selu ni ništa i tako što kaže da ima nešto da se obavlja. Atrakcija ovogodišnje svetkovine bio je meštanin Zoran Glišović koji je na seosku preslavu stigao ganc novim traktorom kojeg je sveštenik osveštao. Sveštenik naš parohijan je bio tu i uz njegov blagoslov smo ga osveštali. Sad očekujemo malo pomoć opštine ako bude to moguće. Ja se unapred zahvaljujem, ako ne opet lepo. Pomagali su kad je god moglo i kad je trebalo. Pa i ovog puta ako bude nešto, bit će značajno. Očekujem da ga odradim što kraćem roku ako Bog da me zdravlje posluži. Elana imam, snage imam, koliko imam, dovoljno je za to. Veselu atmosferu na Branetinskim litijama upotpunio je veliki broj dece i mladih.